Dobar dan svima. Što bih ja rekla, dobar dan dame i gospodo, građani i građanke i tako dalje, ali ovo nije nova epizoda emisije Nešto drugačije, ovo je peta redovna skupština Dosta je bilo. Želim svima da vam na početku poželim dobrodošlicu i da kažem da mi je veoma drago da vas vidim u ovolikom broju danas, naročito i uprkos narativima koje pokušavaju da nam plasiraju u poslednje vreme, a to je da se Dosta je bilo osipa. Dosta je bilo se ne osipa i ja bih rekla da je Dosta je bilo najsnažnija i najhomogenija do sada. I mislim da slika iz Sava centra će danas poslati istu tu poruku. I samo par servisnih informacija na početku. Dakle, ovo je otvoreni deo Skupštine. Nakon mene obratit će vam se članovi glavnog odbora Stefan Mitrović i Nikola Štula, zatim potpredsednik Dosta je bilo Aleksandar Bujić, predsednica Branka Stamenković i predsednik programskog saveta i osnivač Dosta je bilo Saša Radulović. Kao što sam rekla, ovo je peta skupština. Peta redovna skupština Dosta je bilo i Dosta je bilo je nedavno napunila 5 godina. Proslavili smo 5. rođendan. Ja nisam od početka ovde, ali evo već skoro 3 godine sam u Dosta je bilo i neki od vas možda znaju, neki možda i ne znaju. U jednom periodu, odnosno nakon izbora 2016. godine, ja sam vodila pres službu Dosta je bilo. Pa sve nekih godinu i po dana do kraja 2017. godine. I to je bio jedan jako intenzivan period za pres službu Dosta je bilo i uopšte za stranku i pokret Dosta je bilo. Ne moram da vam pominjem, ali sigurna sam da se sećate svih napada koji su se u tom periodu dešavali i koji su bili upućeni ka Dosta je bilo i lideru Dosta je bilo Saši Raduloviću, ali sam isto tako sigurna da se sećate da to nisu bili samo napadi koji su dolazili iz takozvanih režimskih medija, već su to bili napadi koji su dolazili od ovih takozvanih naklonjenih, odnosno opozicionih medija. Jer znate, kada ste protivnik sistema, nijedna poluga tog sistema vam nije saveznik. A mediji, odnosno medijski mrak u Srbiji, jeste jedna od osnovnih poluga vladavine u Srbiji danas. Ne samo u Srbiji i ne samo danas, ali danas u Srbiji naročito. I kada sam ušla u DB, mnogi su me pitali šta ti to treba u životu? Šta radiš tu? Zašto se baviš politikom? Jer naročito predstavnici moje generacije, jer kada predstavnicima moje generacije pomenete politiku, oni od toga beže kao od neke zarazne bolesti. Jel stvarno je tako? I ne mogu da ih krivim za to. A ne mogu da ih krivim zato što smo mi generacija koja je odrasla na mitu o 5. oktobru i na njegovom krahu. Odnosno, to je mit o 6. oktobru, koji se nikada zapravo nije desio. I to je u stvari Matrix. To je u stvari Gospodar Prstenova. To je u stvari taj mit. I kao u svim drugim mitovima, sličnim mitovima, tema je ista. To je borba između dobra i zla. I kao u mnogim drugim mitovima, zlo je naša realnost danas, a da bismo razumeli šta je dobro u našem mitu koji živimo, moramo dobro da razumemo šta je zlo. Zlo nije Aleksandar Vučić. Zlo nije Nebojša Stefanović. Zlo nije Goran Vesić, iako je blizu. Zlo nije pojedinac. Zlo je sistem. Sistem koji eksploatiše običnog čoveka, baš kao u Matrixu. Sistem koji je 30 godina na snazi u Srbiji jeste zlo u ovom našem mitu. A jedini iskreni borac protiv ovog sistema i ove 30-godišnje kletve čije smo žrtve, jeste Dosta je bilo. To smo mi. I kao u nekoj igrici, mi sada moramo da pređemo taj nivo da bismo mogli da napredujemo, da bismo mogli da nastavimo dalje. I sve dok ne savladamo ovaj nivo, kao u igrici, baš kao u video igrici, vraćat ćemo se na početak tog nivoa. Pre skoro 20 godina, 2000. godine, imali smo šansu da pređemo taj nivo, tad ga nismo prešli. Da li ćemo ga danas preći, to zavisi od nas. A ova naša igrica je politika. I ovaj nivo se prelazi jedino u političkoj igri i u političkoj areni. Sada ću citirati, odnosno
parafrazirat ću nešto što je Dante Alighieri rekao, odnosno napisao. Kaže, najmračniji krugovi pakla su rezervisani za one koji u doba velike moralne krize ostaju nemi. Kada se država nalazi u vojnoj krizi, zahteva se opšta vojna mobilizacija fizičke snage. Kada se država nalazi u moralnoj krizi, u kakvoj se Srbija nalazi danas, neophodna je mobilizacija svega što je moralno u Srbiji. Umna mobilizacija, politička mobilizacija. Srbiji su danas zaista potrebni novi ljudi. Potrebno je da novi ljudi uđu u politiku. Još samo jedna referenca, znam da ih je bilo mnogo u mom obraćanju, pa ću prepustiti govornicu Stefanu Mitroviću iz Niša. Svi znate onu priču o tome kako su baba i deda iščupali repu, pa ide pas za mačku, mačka za unuka, unuk za dedu, deda za babu, odnosno baba za dedu, deda za repu, i tako su iščupali repu. Jedino svi zajedno možemo da iščupamo ovu sistemsku repu. Hvala vam puno.